Dobar dan. Želim da vam svaki sledeći dan bude bolji. Ovo je peti dan kako se iskazuje podrška zahtevu koje je potpisalo 1548 državljana Republike Srbije Narodnoj skupštini da sprovede ustavni postupak razrešenja gospodina Borisa Tadića, predsednika Srbije, funkcije i položaja predsednika Republike Srbije. Ovo je istovremeno peti dan kako iskazujemo našu podršku i našu zahvalnost Srbima na Kosovu i Metohiji za odbranu Svete Srpske zemlje i za odbranu njihove i naše slobode. Gospodin Boris Tadić nas je bio prinudio svojom izjavom u martu mesecu da Šiptari nikada neće da prihvate Republiku Srbiju za zemlju u kojoj će da žive i da Srbi moraju da prihvate realnost na Kosovu i Metohiji. Tako je počelo potpisivanje 4. aprila i trajalo do 30. juna. Zahteva gospodinu Borisu Tadiću da podnese ostavku do 1. septembra, a ako ne podnese, onda da se podnese zahtev Narodnoj skupštini da po ustavu sprovede postupak njegovog razrešenja. Pošto gospodin Boris Tadić do 1. septembra nije podneo ostavku, zato je 1. septembra podnet zahtev sa spiskom svih potpisnika koji su dali napismeno svoje podatke i svoje ručno potpisali Narodnoj skupštini da razreši gospodina Borisa Tadića funkcije položaja i dužnosti predsednika Republike. Od 1. septembra do danas je prošlo više od 2 meseca. Za to vreme iz Skupštine sam dobio sledeće odgovore. 7. septembra piše šef za šefa kabineta. U vezi sa dopisom od 5. septembra 2011. godine koji ste uputili predsednici Narodne skupštine Republike Srbije sa zahtevom Narodne skupštine za razrešenje predsednika Republike Srbije Borisa Tadića, citiramo član 118 Ustava. Predsednik Republike razrešava se zbog povrede Ustava odlukom Narodne skupštine glasovima najmanje 2/3 narodnih poslanika. Postupak